pozdrav svima ljudi, ovdje sasvim LT, danas igram Skywars, samo mi je Dimi. Mushroom. I ja, super, samo da budemo jedan... Pored mene si, okreni se. Jeeeej. Ajde, ovo možemo pobedimo, ajde. Sad kad smo blizu jedan drugog, lakše. Ko dobije Ender Pearl, taj dolazi kod tog lika. Šta je ovo? Šta je ovo? Koja je muzika neka? Okej, jedoh ja dole. Okej, ajde. Pa. Može bolje. Okej. Kad bi imao par... Da li ovo može? Može ovo, šta će mi rao? O, koliko imam strela, ja imam koliko hoćeš. A nemaš Ender Pearl, ne? Ne. Dobro, pravit ćemo mostić. Čekaj samo da uzmem ovo. Uj, za malo. I ovo je. Hoćeš ti do mene mostić? Ajde ti do mene. Napravi mostić, ja ti čuvam leđa ako te neko gađa strelom. A nemam strele. Šteta. Imaš ti strele? Imam koliko hoćeš. Kaj ti ipak pravi mostić, ovdje su mi sumnjivi. Da, pa da ja umrem prvi fora. Čekaj. 100% ću da umrem, znam, evo već me neko gađa. Ko me gađa? Onaj tamo, mrš tamo. Čekaj, nisam se ni obukao, čovječe. Što mi je mjesto za oblačenje? Mač. Čovječe. Okej, jel to taj lik pao? Si ga ti ubio? Nije. Pravi ti most, ajde, ali napravi zidić da ne možete gađa, kontaš. Ajde. Svidi kako sam skinuo lika. Bravo, dođi sad do mene, ajde. Evo piši ti u chatu. Znam, vidio sam Joka ga je, to si ti. Ajde, dođi. Koliko ih je ostalo? 3, ajde, požuri. Fora ostaje jedan lik, možemo pobedimo, ajde. Brzo, ajde, brže malo. Možeš ti brže. Ajde, preskoči zadnju. Tako, dođi sad do mene. Dođi dole. Nemaš neki mač, ej? Mač, ne. Možda ima neki čest gore, a što misliš? Nemam pa. Ja čujem. Ajde, čovječe. Nema ništa. Dobro, tamo da vidim gdje je taj lik. Gdje je? Samo da ne ode lik u centar, to bi mi bilo onako katastrofa. Šta misliš da odem u centar? Popni se ovdje gore sa blokovima. Imam ideju. Da odem u centar. Okej. Dođi, ajde. Samo nemoj padneš, molim te. Neću. Tako. Vidiš, opa, već je neko išao u centar, kao što vidiš. A možda je umro, a? Ne. Čisto sumnjam, pravo ti kažem. Mislim da ispod ima neki čest, idi vidi. Ajde. Eno ga lik, vidim lik. Beži. Eno ga lik, vidio sam ga, čekaj. Imaš luk, daj mi luk jedan. Brzo. A gdje si ti? Evo ga. Crkvić. Ne. Ubio me. Jesi gubio? Jesam, to bre. Pobedili smo. Još bre. Znate koliko sam u health-a skinu, čovječe. Ti tebi je ostalo samo da ga kokneš. Što bi se rekao. Ajde, pobedili smo u partiju. Ajde samo još jednu i završim. Za kraj epizod. Pa još jednu partiju ću. Ajde, čekam te. Evo, ja sam kod vode. Ajde, 3, 4, sad. Desert? Nis. Izađi. Ajde, si došao? Čekaj. Dimitrije, konačno znaš, ajde, 3, 4, sad. Ja sam skočio prije tebe. Jungle. Jes. Pored tebe sam. Dobre. Okej, ovo nas je krenulo sad, možda pobedimo. Može. Okej, ko dobije Ender Pearl prvi, on se teleportuje, a ako nema niko, onda ćemo vidjeti za most da pravimo, ajde. Kreni. Da, ako vas zanima, ne znam da li sam već rekao, ali igram na Romaniji.
Daću u opis videa IP, ko će da vidi. Mnogo dobar server, znači ubijam. Ono, da, samo pun laga, pun čitera i inače odlično. Da, inače, mapi svega. No da. Čekaj, se obučem. O, fuck, imam retardiran mač, nema veze. Nemam Ender Pearl, alo. O, super, dođi ti do mene. Kažem, nemam Ender Pearl. Ja sam čuo imam Ender Pearl. Ok, imam. Loš sam čuo. Da, loš sam čuo. Treba neki lik u meni. Ćemo ovo, što bre? Čekaj se šedek skinu. Kokneš, čekaj, možda mogu ja. Sa 6 strela. Fuck. Gdje lik prosao lavu. Opa, koknem onog lika što pravi mostić. To bi me I ti dobro. lik mi gađa jajima, Eto, kokne i ovog lika, aj, ćao. Alo, pa deca gladuju, Šta? O, kako sam. Šta si rekao? Ništa. Opa, Ajde, mogu i onog lika da koknem, samo da mi se... Oh my god. Opa, još jedan lik koknut. Alganica. Gdje si ti? Kako si ti ljudi ubio, Dvoje. Ajde dođi, ili imaš Ender Pearl? Nemam. Čekaj. O! Opa, strela, hvala. Bojite ga Neko me gađa iz centra, mislim. Da, iz centra. Pazi ti šta radiš, mislim da ide ka tebi. Neki lik me ovdje... Tu znam strela, opa. Brate, odakle tim likovima toliko Ender Pearl, jer njih ne kontam. Dosta. Fraza niko ne dobije, ono, čekaj, grudvoma da ga gađa. Novogodišnji specijal. Alo, ja gađam tog lika, smiri se. Idi ti ko svog. Ubio sam dvoje, brate. Opa, sad mogu da ga koknem, samo da mi se... Ajde, popni se. I upravo se da ga ubijemo pa da ja poslije dođem kod tebe. Pa to, bura, samo nam on smeta da se nađemo. Neki lik se teleportovao i pao, gledaj. Da, vidiš. Evo, ovog sam koknuo, ali padni, to bre, care, ubio sam ih. Dobro, sad nemamo problema, samo može da dođeš kod mene, ajde. Stvarno? Pa Šta da, ubijenje? ubio sam ga sad, koknom strelom. Dođi. Plašim se kada ću da padne. Aj čuvam ti leđa ako im nekog lika hoće ti gađa ili nešto. Gledam centar i to, aj, samo polako, idi polako. Okej. Požuri. Jesi uzeo sve čestove kod tebi, jesi? Jes. Da, koji lag! Šta? Pao si, ne laži. Koji lag, ja sam stavio Pošto sam blok. ostao sam ja jedan s jednim likom, reci mi gde je. Stavio sam blok i nestao mi je u sekundi. Pa kažem ovim ljudima da ne igraju na romaniji, što je glupost. Laga. Okej, pošto ti sad lebdiš, reci mi gde su ostali. Gde je taj jedan lik kog moram da koknem? Čekaj. Verovatno u centru. Joki, nije No. centar. Ne, nije. Gde je onda? Vratno se Bio negdje... je na ostrovu nekom, tamo na nekom ostrovu. Što si mi sad pomogao da damo na nekom ostrovu. A nemam. Koja sada znam na kom je on ostrovu. Idem ja na tvoje ostrovo. Čekaj. Ne mogu. Jebe. Taj lik je ovako paralelno sa mojim ostrovom, taj lik. Gradi most ka centru. Evo, blago se njemu, čekaj. Paralelno je sa mojim ostrovom. Bi mogao Evo, u centru, a došao je. nije, gradi most, evo sad. Sad pobeguje tamo kod tebe. Evo, jel ga vidiš? Evo ga ovdje. Ne vidim ga, sine, ne vidim ništa. Evo ga paralelno s tobom tamo. A ne vidi se u centru. Pa naravno. Čekaj, možda ću Ja ga sve vidjeti. da dođe u centar pa ga ti kokne tu. O kako, da pravim most do centra. I sad on mene kokne usput. Šta će onda dođe pa ćeš da ga vidiš? O, vidim da neko pravi most, ali ne vidi se ko. Možda ovako bi Da. mogo... Da, stvarno se iz tvoje perspektive ne vidi. Da, bi mogao ga koknem. Ili još E, Reci mi kad se približi do kraja mosta pa da...
Evo ga, blizu je. Ma ne mogu, brate, ne vidim ništa, kontaš? Da, Iz moje perspektive se ništa ne vidi. Evo sad je pobegao kod sebe tamo. Nigar. Šta, imam 10 strela, sine. E ako ga ti sad ubiješ, ja sam jednu pobedio i ti si. Pa da. Zapravo, ako igramo zajedno oboje smo pobedili kontra. Čekaj. Teško ću ga ubiti, buraz. Vidjet ćeš, na kraju će me kikovati. Mislim, neće me kikovati, nego će me izbaciti iz servera, zato što ovaj meč traje predugo. Nešto tako. Da. Evo ga, sad se vratio na most. Evo vidiš, on je tu na ivici mosta. Sine, ne vidim ništa. Vidiš kako se pomeraju kockice. Otišao sam na tvoje ostrovo pa ništa ne vidim. Evo ga, došao je u centru je. Otvara čestove, otvara čestove. Aha, mislim da sad bi čak i mogu da ga koknem. Samo da budem precizan. Sine, evo. Vidi se da je neki... Evo ga, Captain Sparkle. Evo ga. Evo ga, aj sad. Ali nema strele. Haha, šta ćeš? Opa, ima. Čekaj. Sad ako crknem, svaka mi čast. Stavi zidić. Neću. Nemam fore. Ajde, nemoj sad se praviš juno. Glumim strele, care, ne mogu, čekaj. Imam 6 strela, šta se radim sa 6 strela? Evo ti imaš 2, samo pazi, 3 imaš. Ajde, pitku baci Ender Pearl i dođi do mene. Da se igram. Jel imaš lavu možda? Zašto pitaš? Pa, za svaki slučaj tu ispred na ivicu da staviš su lavu i onda on ako dođe kao da... Što bi? Ko je pobedio? Ovaj drugi. Sine, naš koji lag? Da, Samo sam odjednom pao. Kako si meni isto desilo, ja gradim i sve normalno, jednom stavim blok i u trenutku mi nestane. Okej, to bi bilo to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Kad igramo, znači ne igramo na Romaniji više, to je to. Daćemo IP, ali nemojte igrati stvarno gluposti i žešća. Ne vredi. Samo zato što ne vredi, bukvalno. Okej, vidimo se u sljedećem klipu. Zdravo!